Dobro večer, Nikola. Evo, humanitarna organizacija Srbi za Srbe, peto donatorsko veče. Vi ste, ja bih rekla, prijatelj ove kuće. Jeste, jeste. Zahvalan sam i radujem se što su me pozvali prvenstveno na ovako veče i mislim da nam je preko potrebno. Da su nam preko potrebne ovakve organizacije koje usmeravaju eto, sredstva ljudima kojima je pomoć najpotrebnija, pogotovo sada za naše ljude na Kosovu i Metohiji, tako da radujem se i nadam se da će sredstva biti prikupljena. Recite mi, da li se čovjek rađa human ili je to osobina koristična? Pa dobro, ja mislim da su sva deca po suštini humana, nego nažalost se ljudi posle toga kvare, ali mislim da je tu ključno vaspitanje i obaveza nas starijih da usmerimo decu i omladinu da budu humani, jer mislim da su humana dela i dobre stvari jedina prava vrednost koju čovjek može da posjeduje i koja ne može da bude nikako oduzeta. Kako se vi niste pokvarili? Ko je najviše bavljena? Pa dobro, kvario sam se i ja. Kvarim se, svi se mi kvarimo, ali se nekako trudim da ispravljam greške i da budem bolji. Mislim da je porodica ključna, te neke prave vrednosti koje mi usadila i naravno moja vera i tradicija. Šta je prava srpska porodica? Kako je vi doživljavate? Prava srpska porodica? Pa prava srpska porodica je usmerena ka deci, ka učenju svojih naslednika da budu prvenstveno ljudi, da se naravno kroz razgovor i priču utiče na decu, ali više kroz ponašanje i sama dela. Poštovanje, uzajamno i odnos dobar oca i majke, i poštovanje vere i tradicije. A kako nam umetnost u tome može pomoći? Pa umetnost veoma. Umetnost je jedna divna stvar koja može na više načina da se iskoristi i da oplemeni dušu umetnika i on samim tim svojim delovanjem da utiče na druge ljude i da čini pravu stvar, da inspiriše druge i mislim da je umetnost jedan božji alat. Da li vi danas strahujete za svoju decu, njegovu bezbednost i neku budućnost, da se to da izmešavalo u poslednje vreme? Da. Nekako strahujete? Da. Prvi put sam se, kada se desila užasna tragedija, prvi put sam u životu se osetio poražen. Osetio sam to kao jedan veliki svoj lični poraz. I u tom trenutku naravno da sam bio uplašen i za svoju decu, za svu decu, i nekako sam s drugačijeg ugla gledao na vaspitanje, kako vaspitavam decu, da šta sam uradio, dokle sam stigao, i nekako više pažnje sam od tada, nažalost, od te tragedije, počeo da nekako obraćam pažnju na te neke bitne stvari, da, jer mislim da je jako teško vreme, jako mnogo iskušenje ima i da je samo jedan trenutak dovoljan nepažnje i propusta u nadgledanju dece i vaspitanju da krene sve nekim drugim lošim putem. Oni su duše jako mali, ali da li su osetili možda neki strah? Pa nisu nekako. Da, nisu, jer mislim da mi decu moramo da štitimo do nekog određenog perioda, godina, i mislim da nije baš sve za decu i da deca ne smeju da gledaju sve te stvari na televiziji, ne smemo na njih da prenosimo sve te teškoće, jer su oni mali, oni ne shvataju to na pravi način, i onda svako dete na svoj način da kreira i može da ta kreacija da dovede do nekih posledica. Tako da ta dečija mala leđa nisu baš za ovakve tragedije. Mi smo se trudili koliko god da ne pričamo pred njima
o svemu tome i da im nekako da ih zaštitimo koliko možemo. Naravno, kad su otišli u vrtić ili na neka druga mjesta, ne su nešto čuli, ali smo opet pokušali da im predstavimo to iz nekog drugog ugla. Kako ne više volite da ih obradujete? Da ih? Obradujete. Pa to je kroz igru. Mislim da je bitno da se sa decom igramo, da im posvetimo pažnju, da opet znaju i za te neke poklone da treba da ne mogu da dobiju baš sve što požele, nego da se neke stvari zaslužuju i za neke stvari da treba vreme. Tako da najviše kroz igru, kroz priču, kroz neke izlete, naravno i kroz te igračke.